Pozdrav svima ljudi, moje ime je Mikser, a vi gledate novu epizodu Clash Royale-a i kao što možete vidjeti nalazimo se na akauntu Shomija 2.06, znači pozdrav za tebe u klipu, obavezno pogledaj ovaj klip i evo kako se zove, on je meni dao da otvorim i ovaj Magical Chest. Zdravo, kako umrzi kada nametaš. I eto, danas ćemo mi njemu otvoriti taj Magical Chest. Tako da, nadamo se da će biti nešto dobro za njega, inače Magical Chest nije toliko sigurno da će dobiti neku legendarnu, ali dobit će možda 2-3 epika. Možda dobije 2-3 epika, ne. Tako da, obavezno sad gledajte u moj facecam, zato što me ovo pašče mnogo muči. A, i bije me. Tako. Dobro. Znači, krećemo sad od free chestova. Ništa u free chestu, 3 zepa i 6 bombera. 71 gold. Okej, biće epic. Biće epic. Aha. XBO prva epic karta pre ovog magical chesta. Znači, magical chest. Ljudi. Ako dobijemo nešto, ti si krio tamo, brš. Idemo. Magical. 428 golda, dobro. Jedan spear. Tri knighta. Jedan tombstone, dobro, to nije toliko loše. Sad bi bilo, sad mora da bude neko, koliko epika, 22 i... Ne... Dva princa. Mislim da je ovo ništa od Magical. I imam neku preporuku za tebe što se tiče deka. Ubaci golema i neki... Nešto moraš da promeniš pošto ne možeš odbrano za leteće. Ne možeš ovde hoga. Ne morat ću da ti ga izmenim, izvini ako ti ovo smeta. Neću da ti upgradeovam skitara, ali nema vez. I morat ću umjesto njih, umjesto balona, ovako. Da imamo samo kakav je dek. Možda je dobar. Odigrat ćemo jedan battle, čisto onako. Ćemo da vidimo ovako. Ovdje ćemo odmah Golden Barrel. On je inače sada Arena 7. Onako, vjerovatno je dosta napredovan na njegovom akauntu. Protivnik mu je 9. level. Ne, i to sam provalio da se svi bune, svi se bune kad vide veliki level likove, što... Zašto bi to... Šta im to, ne razumijem, pravi problem. Jedan level, dva više, možda nije, bukvalno... Možda ima mnogo drugačiji deck od vašeg. Ne znam zašto su svi tako ukrenuli. Ali nema veze. Evo, otišao mu je prvi tower. Odu svi skele... Održi tu skoro... Svi skeletoni. Opa. Dobro je ovo odigrao. Ajmo. Zašto mrzi majz golema? Hoćeš ti možda malo odigraš, jeli? Jeli, smradu jedan. Okej, ovdje ću da ga pustim. Inače, dugo nije bilo videa. Da, bio sam na zimovanju. Tako da nije mogo da... Nisam mogo ništa s njim, nije bilo ništa. Nisam ni obavestio, ali... Jako mi je... Nije jako... Nemoj. Nije jako... Ne. Jako mi je... Ne, neko je ušao sad. Sad je... Ja mislim da je čak... On ušao u game. Nije trebalo. Pa nemoj da me grizeš. A! Ej.
Ne grizi. Ne mogu od tebe da igram, konjina. Debela. E, ovo ćemo vjerovatno izgubiti, ali... Nema veze, ti... Šoni, nema veze. Bitno da ćeš ti ovo vjerovatno dobiti ovaj battle. Možda sam se zaigrao, ali nema veze. Idemo sad, idemo sad. To, stigo je do tavara, stigo je ljudi do tavara. Ajmo, ajmo sad, ajmo, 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 uništi ga, uništi ga. Bum, pukni, bam. Kraj battle-a, ljudi. Doji, ovo je gotovo. Dva, jedan, pobjeda. Znači, evo ti prva, da, ova za clan chest. Dobro, ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Hvala. Hvala što ste pogledali ovaj video. Ostavite like, share, subscribe. A mi se vidimo u nekoj narednoj epizodi. Ćao! Se u klipu, bila si mnogo dosadna. Njanjo! Njanjo!